Ovih 12 porodica zamenjenih u crno zaslužuje da se čuje naš glas, jer nam sve više i više dece gine na putu, a ubice svake godine dobiju sve manje i manje kazne ili se slučajevi arhiviraju. Imamo i takve slučajeve gde se arhiviraju i da ubice su na slobodi svo vreme. Jedna od prvih koja nam se javila jeste ministarka Darija Kisić-Tepavčević. Javio nam se Goran Vesić i rekao da će u toku ove nedelje da nas primi. Gospođa Darija nam je i kao čovjek pružila podršku i rekla da će pozvati Agenciju za bezbednost u saobraćaju. Pozvala je ministarku pravde Maju Popović, tako da sada idemo na sastanke sa njima. Izmene zakona koje tražimo se neće odnositi na ubice naše dece. Mi smo svesni da po Ustavu izmene zakona ne mogu da se primenjuju retroaktivno. Znači, ubice naše dece će biti osuđivane po trenutno aktivnom zakonu. Čak i po tom zakonu dobiju minimalne kazne od zaprećenih kazni, što je isto ponižavajuće. Ali smo motivisani da se ovakve tragedije ne dese. I našli smo snagu da se borimo i za našu preostalu decu, zato što se sad plašimo da će naša ostala deca u nekom trenutku doživjeti sudbinu svojih braća ili sestara zbog trenda bahatih vozača. Znači, za izmene zakona koje tražimo će biti aktivne tek nakon što se usvoje. Neće biti primenjivane naše ubice, mi smo toga svesni. Ali osjećamo odgovornost prema našoj preminuloj deci, odgovornost prema našim preostaloj deci, odgovornost prema svoj deci Srbije, da moramo da izađemo, da podignemo glas i da nas 12 porodica za sad kažemo koliko se često ovo dešava i koliko često sudstvo blagim kaznama šalje direktnu poruku bahatim vozačima da mogu da rade bilo šta. Za ubistvo jelena van sezone lova dobijete 3 godine zatvora. Za ubice dece dobijete otvoreni tip zatvora, dobijete 17 meseci, u slučaju Ernada Bakana dobijete 3 godine, u slučaju Pavla Stankovića, što je stvarno sramota. Mi nismo rodili jelene. Da li smo na popisu trebali jelene da popišemo ili decu? Tad bi ubice naše dece dobile veće kazne. Za materijalne krađe dobio se veće kazne nego za ubistvo dece. To je stvarno sramota i pravosuđa i zato moramo da dignemo glas.